Ajde malo čujemo i vidimo tvoju percepciju BH novinara, novinarstva. Najbolji BH novinar po tebi ovako, ko bi mogao biti? Za mene, ja zaista sam ono fan mnogih novinara bio, ali su se sad toliko iskompromitirali da ti tačno znaš po jednom novinaru iz koje on stranke, neću reći dolazi, nego koja stranka stoji iza njega. I zaista, možete izgledati sad ovo frapantno, što ću ja sad reći. Ne mislim frapantno u tom smislu, nego zaista još jedino imam povjerenje u ovog Senada Avdića. Slobodna Bosna.